Ćao, ja sam Ljubo sa kanala CS Balkan i danas ćemo pričati o tome kako igrati CT stranu na mapi Inferno. Inferno je CT mapa i to je sigurno, tu nema šta da se priča, Inferno je definitivno CT mapa. Razlog što je Inferno CT mapa su dve stvari. Prvo, zašto rotacije zaista nisu mnogo spore. Vi realno od A sajta do B sajta dođete relativno brzo, naravno i obrnuto. I drugi razlog što je sve urađeno kao u ovim nekim uskim hodnicima i samim tim vi možete da čuvate recimo blizak ugao, a i također jedan smoke ili jedan molotov ili zapaljiva granata zatvore ceo ovaj prolaz i dok je to tu, te igrači će ili morati je prođu kroz taj smoke i u 90% slučajeva da ih vi ubijete, ili će morati da sačekaju da smoke prođe. To je jako bitna stvar jer će vam kupiti vreme da dođe eventualno rotacija. Ono što moram da naglasim, ako ste novi igrač i igrate Inferno, nemojte da igrate isuviše agresivno, slobodno igrajte pasivnije, samo čuvajte uglove, ako dođete do kila, vratite se nazad i čuvajte drugi ugao. Nemojte, recimo, ovo jako često viđem, pogotovo na nižim rankovima, da dobije neku informaciju da su te igrače na banani i on automatski kreće da puša mid i da ide ka banani. Sad, pritom, zato što je novi igrač, on ne zna da čuva, da konkretno gleda uglove i neko može da ga sačeka ovde, neko može da ga sačeka na te rampi, neko može da ga sačeka na banani dok ostali probijaju. Postoji mnogo mesta gde protivnici vas mogu da sačekaju, tako da slobodno igrate pasivnije. Naravno, ako ste malo iskusniji igrač, ja nemam šta da vam pričam, zato što imate otprilike osjećaj za to kad treba da igrate pasivno, kad treba da igrate agresivno, ali razlog što ne smete da igrate previše agresivno na Infernu jeste to. Konkretno to je pravilo za sve CT mape, odnosno za sve strane, za sve CT strane gde god da igrate, ali na Infernu izuzetno bitno da ne date te igračima da dođu do prvog pika. Ako oni dođu do prvog pika, vi ste u jako nezgodnoj situaciji, zato što praktično sve što vi morate čuvate, to će čuva jedan igrač. Ako on pogine, bit ćete u jako velikom problemu, jer ćete morati sve više da idete jedan prema drugom i bit će mnogo uglova koje vi nećete moći da gledate. Stoga, potrudite se da ne dođu te igrače do prvog pika. Bacite smokove, bacite molotove, bacite flashove i pokušajte izađete iz te pozicije u kojoj se nalazite, nemojte da ginete. Druga stvar koja je jako bitna kad igrate Inferno jeste da nalazite nezgodne uglove za protivnike. Evo jednog nezgodnog ugla ako čuvate longo. Ovo je jako korisno iz prostog razloga što te igrač ako bude išao ovamo, on će gledati ovde negde. Neće moći, čak neće gledati ni u vaše noge, nego će on morati i tekako da podigne nišan da bi vas pogodio u glavu. Kad smo već kod A sajta, čuvate ga ovako. Jedan igrač je na longu i čuva Arch. Arch nipošto ne sme da dođe u ruke te igrača. Jer ako te igrače dobiju Arch, oni mogu da idu na B, mogu da rade praktično šta hoće, mogu da vam zaustave rotacije jako lako. Arch igrač mora da vam bude jedan od iskusnijih i boljih igrača i on treba da radi sam. Druga stvar koja je jako bitna kod njega jeste činjenica da će on morati, ako krenu protivnički igrači na B sajt, on će biti prvi igrač koji će doći vamo. Tako da preuzimanje sajta ili pomaganje u održanju sajta, odnosno držanju sajta, će biti jako korisno ako je vaš najbolji igrač na Arču. Takođe, imat ćete dva igrača na A sajtu pored ovoga što čuva Arč. Prvi bi mogao da čuva ovaj ugao, ali ako jedan igra agresivno tamo, drugi mora da igra agresivno vamo. Možete da se povučete, ali morate kontinuirano da se povlačite, odnosno simultano da se povlačite, jedan odavde i drugi odavde, da se povlačite zajedno. Nipošto ne sme jedan igrač da bude ovde, dok drugi igrač čuva ovde ugao u biblioteci. To je jako kontraproduktivno i mnogo ćete lako naći, odnosno dati te igrače na prvi pik. Ovako ćete napraviti praktično crossfire i samim tim, ako neko pikuje, pucaćete ga sa dve strane. I treći igrač može čuva apartmane, takođe on može da igra i povučenije recimo iz pita, ali ako vi stojite ovde, on mora da čuva apartmane, to će biti mnogo korisno za njega. Smokovi i molotovi, to nisu neke stvari koje su jako komplikovane ovde. Realno vi možete da bacite neke jako odokativne smokove i molotove, to će sve da pokrije gde god da bacite. Imajte u vidu da će i te igrače koristiti smokove iz prostog razloga što je ovo CT mapa i oni će se truditi da igraju što više taktički. Vrlo postoji dobra mogućnost da će ovdje padne jedan smoke.
Zato postoji ovo. Vi stanete ovde, vi vidite preko smoka. Pritom, ako ovde padne smoke i te igrače su u apartmanima, oni neće vas moći da vide od smoka. To je isto jako korisna stvar. Morate da se postavljate, morate da menjate pozicije iz runde u rundu i jako lako možete vi da dođete do nekog prvog pika, a zatim kad dođete do pika, slobodno, nemojte se plašiti da se povučete, nemojte se plašiti da zauzmete neku bolju poziciju pre nego da držite ugao i u krajnjem slučaju da poginete tako. Kad čuvate B sajt, pogotovo na pištolj rundi, nemojte idete na kola. Ovo su kola, razlog su kola je zašto su tu bila kola na prošlom infernu. Ako čuvate ovde na pištolj rundi, te igrači, ako rašaju bananu, oni će vam stići jako blizu. Jedan metak, vi ste mrtvi. Moj vam je savjet, kad igrate pištolj rundu, isto to radite. Čuvajte ovaj ugao, povucite se. Čuvate ovaj ugao. Čuvate uglove odavde, odavde imate mnogo mesta, dakle vi možete da čuvate uglove na CT strani i veoma lako da dođete do killova i da zadržite te igrače da prođu. Igrajte oprezno, igrajte pasivno, nemojte igrati suviše agresivno. Prosto ne postoji ništa više što mogu da vam kažem. Ako vidite da te igrači imaju tendenciju prema jednom sajtu, to može da bude bilo koji sajt, zavisi šta im više odgovara, možete rotirati jednog igrača, ali imajte u vidu da vam je moj savjet da uvek prvo krenete sa tri igrača na sajtu, jer ima mnogo više uglova koje je potrebno čuvati. Nadam se da ste nešto naučili, nadam se da ste uživali, ja sam Ljuba, hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sledeći put.